Grnčarski zanat u Pirotu je nekada bio jako poznat i popularan. Danas, kako vi to ocenjujete, s obzirom da se ipak bavite ovim poslom? Jeste, nema više to ni da radi, nema to. Jedino imam sina, on je malo preduzo i tako, grnčarstvo više ne staje. Šta vi mislite, šta bi trebalo učiniti da se to malo razvije? Nema šta da učinjujemo kad neće niko da uči više, ni da radi. E, više svako kad dođe u radionicu, kod meni su dolazili puno, a to prljav zanat, to ono i tako. Ovaj zanat je svojevremeno bio veoma unosan. Unosan i dan danas je dobar zanat i dan danas se traži, ali čave, povašari kad idemo svude kroz celu Srbiju, svude je lepo, fino. Da li bi trebalo nešto možda menjati u tome? Nema, jedino saksija kad je išla najbolja zarada je bila, za sveđe. Ali ovo sad posuđe za kuvanje, to sve dva puta ide u peć. I tu nemamo puno nešto, ali eto, održavam tradiciju zanata. Recimo, ja sam i od djeteta učim zanat. Učio sam zanat i tako.